Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski uručila je nagrade najboljim studentima i diplomcima sa prosečnom ocenom 10. Nagrađeni ukupno 29 studenta različitih fakulteta Univerziteta u Nišu. Sotirovski je poručila studentima da su oni ponos grada i da će grad raditi na tome da svaki njihov trud nagradi i da im stvori najbolje okruženje za rad i ostanak u Nišu. Vi ste pokazali da se znanjem ipak postižu dobri rezultati i nemojte sada da vam put bude inostranstvo. Mi ćemo se truditi da vam napravimo dobar ambijent da ovde ostanete, da radite, da živite, da stvarate porodice. Na dobrom smo putu da pokušamo i onu zgradu koju smo nekada kao grad započeli sa fondacijom univerzitetskom završimo i da za mlade naučnike je pre svega ostavimo ovde našem gradu, kako biste zapravo svi vi koji imate dobre ocene, dobre rezultate, verujem da će neki ostati na fakultetu, ostati upravo ovde. Čestitam naravno i na profesorima, pre svega dekanima, na postignutim rezultatima jer je to i njihov uspeh i naravno budite istrajni, verujte u bolje sutra, a mi ćemo se truditi da vam omogućimo da zaista živimo u boljem Nišu. Hvala. Studenti su istakli da im važno što grad prepoznaje njihov rad i trud i da im je želja da ostanu u Nišu i u Srbiji. Ja se nadam da kao što je danas grad Niš tu uz nas koji smo ovde najbolji među najboljima, nadam se da će tako biti u budućnosti i da ćemo mi koji smo danas ovde moći da se uskoro i zaposlimo, da svoju profesionalnu karijeru otpočnemo u Nišu i da odlazak za nas neće biti opcija, bar ne u ovom trenutku. Pa još uvek ne znam tačno šta ću, kao što ste i sami rekli, medicina je jako širok pojam, ima dosta toga što još treba da se istraži i mislim da se još uvek nisam na tom polju iskristalisala, ali se nadam da će to biti u budućnosti. Meni je jako drago da je ova manifestacija jedna nagrada dosadašnjeg rada, a ujedno i podstrek za dalji rad. Ja sam zaista privilegovan što sam deo ove manifestacije i što sam uz ove divne studente, najbolje što Niš ima, tako da mi je svakako jedan podstrek za dalji rad i siguran sam da ću nastaviti ovim putem kojim sam krenuo, a verujem da je dobro i nadam se da ćemo se vidjeti sledeće godine. Nagrada mi znači puno, to je veliki podsticaj za mlade, pre svega to znači da neko ceni pre svega naš uspeh i ono za što se mi trudimo, pre svega za ovu državu, ja bih najviše volao da ostanem ovde. A što se tiče planova, previše ih je, jer i previše i želja i mogućnosti. Svaki dan se otvori neka nova mogućnost, tako da još uvek sam na početku, ali nešto u vezi hirurgije, nešto u vezi toga, svakako. Prorektor za nastavu Univerzitetu u Nišu Vlastimir Nikolić ističe da je dobro što grad dovodi kompanije i investitore kako bi se otvarala nova radna mesta. Važno je da u narednom periodu država radi na unapređenju socijalnog statusa zaposlenih na fakultetu. Ja se nadam da će studenti koji su završili osnovne studije sa prosečnom ocenom 10 ili pak master nastaviti svoje školovanje na univerzitetu u Nišu ili na nekim prestižnim univerzitetima u Evropi. Slažem se sa gradonačelnicom da trebate da ostanete u Nišu ili u Srbiji, ali nije loše da pre toga deo vas ode van zemlje na dodatno usavršavanje, da vidite tamo kako se radi i da steknete nova znanja i sa tim znanjima se vratite u grad Niš. Niški univerzitet pozicioniran je visoko na svetskoj listi univerziteta.